to sve što imaš, je to razdava? Je to rasprava? Je to tvoj rečenje? Je to sve što ti umeš? Je to sve? Ne brini se, neće mu razdavati. Je to sve? Ludačo jedna luda. A ti si baš normalna. Pa je to sve? Je umeš ti da pričaš? Da, to je sve. Je umeš ti da pričaš? Da razgovaram. Je umeš ludačo jedna da pričaš? Pa da umeš ne bi se unosilo ludi? Je! Ne, Anđelo! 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 Nek me izbace, zabole me kurac, me više za sve ovdje. I za tebe, i za njega, i za sve. Dođi, dođi, pustit će te oni, ali naš kad na mene. Dok sam ja živa. Ja ću razbiti za ovu. Hoćeš, ali u kurcu. Neću da izađem iz zadruge, ću da je vratim. Hoćeš ali u kurcu. Jelena. Jelena, što da? Jelena, što da? Jelena, što da? Jelena, što da? Ja kad uhodim, ja ne puštam. Ali odmah iste sekunde. Skotino, jedna, dva dana u hitnoj, blej. Hoću da razgovaram sa nekim. Razgovarat ćeš i te kako. I te kako. Prš, mamu ti jebe. Dva dana imam srčani udar ovdje, brate. Nije mi dobro, ležim, brate. Svi vide da sam na lekovima. Nisam je pipnula, brate, ti ćeš...